Svakog jutra u buđenju u 8:20, a kod Dekija u 4:10, to je 16:10, radio rulet. Mi zavrtimo rulet, izvučemo jedno slovo, postavimo 7 pitanja. Tako je. Za 30 sekundi na 5 tačno ako odgovorite, vikend na Kopaoniku za 2 osobe je vaš. Nagrada stvarno vrlo primamljiva, produženi vikend u Vili Milmari i to sa korišćenjem spa. I inače polupansionski aranžman. Snega ima. Ima svega. Se uživa. Ima svega, ima duži snega. Dan. Za vas samo jedan savjet. Razmišljajte brzo, može da vam pomaže neograničeni broj šaptača. Tačno. Budite stvarno brzi jer je vreme ograničeno. Samo se skoncentrišite, zato što je neophodno za 30 sekundi da izvrtimo sve. Halo. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Ko je to? Darko ovde. Odakle, Darko? Iz Niša. Kako Niš ovog jutra zima, a? Pa, jeste, boga mi. Jesi na poslu, čime se baviš? Studiram. Dobro. Dokle si dogurao? Prva godina još uvijek. A, pa dobro, ti si na početku. Mlad mozak. Tako je. Svež. Bistar. Brz. Evo, hoćemo da zavrtimo. Hoćemo, ajde. Ajde. I evo nam ga slovce. Na slovo S. Darko, spremi se. Sve na slovo S. Kao može. Srbija. Da, krećemo. Jel može? Može. Evo sad. Slika sa mobilnog telefona na slovo S. Dalje. Period kad kupujemo ko ludi u prodavnicama. Na S. Kad padnu cene. Sniženje. Jelo piće i familija na okupu kad se ono porodično slavi, to je na S. Slava. Kad je i kupus i meso zavijeno, to je onda Slava. Slavlje. ma bre, kupus i meso zajedno. Šta se jede? Da. Muškarcima stalno u glavi, a i ženama samo neće da pričaju o tome. Seks. Bravo. Iznenadi putare u februaru. Kako ste rekli? Iznenadi putare u februaru, šta ih? Sneg. I grad na samom severu Srbije. Sombor, Subotica. Dobre, nakupio si nekako. Bravo, bilo je povuci, potegni. Foto finish. A znaš šta je bilo ono slika sa mobilnog telefona? Šta je bilo? Pa selfie. Selfie, bre. Selfie, ja. Lele. Ali skupio si 5 tačnih odgovora. Bravo, reci mi sad šta studiraš? Programiranje, softversko inženjerstvo. Dobro, a s kim ćeš na Kopaonik? Sa devojkom. Koliko dugo ste već zajedno, izvini što moram tako te pitam? Pa skoro 3 godine. Pa šta se čeka? Nije prvi put idete negde zajedno pa da, ne znam šta te čeka. Da. Pa super. Darko, budi malo na vezi, čestitamo ti, lepo da se provedete. Hvala. Budi još malo na vezi pa da ti uzmemo sve ono DNK analizu, znaš što to mora, krv, sve. Budi malo još na vezi, a novi radio rulet kod Dekija u 16:10.